dragi roditelji, dobar dan i pomože Bog. Ja sam Srđan Mijalković, potpredsjednik prosvjete u međuvremenu i ja sam uglavnom među onima koji su najviše krivi zato što škola postoji ovih 8 godina i uz pomoć naravno svih mojih saradnika i saradnica. Bogu hvala, radujem se što su naša deca ovde u ovom broju, što ste vi sa njima i što je ovo prilika da provedemo jedno divno popodne na kvalitetan način, to znači sa svojom decom, svojim porodicama, a na jedan vrlo kreativan način, na jedan način koji će deci našoj mnogo značiti, zahvaljujući našoj gošći, gospođi Svetlani Spajić, koja je profesorica engleskog i španskog jezika, koja je pesnikinja i prevodilac, koji je i predsjednik ogranka Vukove zadužbine u Loznici, pošto ona dolazi iz Loznice, i koja će ovde prezentovati i sebe i svog brata koji nažalost nije mogao doći. Pa prvo jedan veliki aplauz za našu gošću. A posebno bih hteo da se zahvalim dragoj gospođi Jadranki Gross, predsjednici našeg prijateljskog udruženja Reč Boja Ton, na čiju inicijativu je u stvari ova radionica organizovana i vrlo se radujemo i saradnji i tome što ćemo moći da uživamo u ovom danu. Ja bih sada zamolio našeg oca Mihajla da nam se obrati i da blagoslovi. Draga dece, dragi roditelji, pomaže Bog. I moram reći da sam došao pre svega da vas vidim, ovu našu dečicu i između ostalog i da blagoslovim skup sve u redu. I ja sam član uprave prosvjete tu ispred crkve, zato što je naravno našoj crkvenoj opštini i crkvi u celini mnogo stalo do dece i do njihovog obrazovanja, do naše kulture, do naše istorije i do svega našega na kraju krajeva, što je posebno ovako malo dovedeno u pitanje našim životom ovde u dijaspori. I sve ono što se dole u otadžbini ljudi trude da održe našu kulturu i naš jezik i našu veru, mi ovde moramo se trudimo mnogo više. I kad vidim ovu prostoriju ovako punu, mnogo sam srećan i mnogo mi je srce ispunjeno, jer smo ovaj prostor i kupili da bude učionica i dole ima nekakva biblioteka u nastajanju, nešto upravo da bi koristila ovoj našoj deci i celo ovoj našoj zajednici. Tako da kažem još jednom, mnogo mi je drago da vas vidim, nadam se da ćete se lepo provesti i da ćete nešto korisno čuti, videti i naučiti, jer je to razlog što smo ovdje Bog neka blagoslovi i svako dobro. Hvala. Dakle, naravno, pre toga još i da zahvalim našoj Suzani Nedeljković, našoj učiteljici ovde, koja je, kao i naša druga učiteljica Vesna Špirić, koja predaje u 3. okrugu i u još jednom razredu u Srpskom centru, zato što su se potrudile da nas ovako lepo ugoste u ovom našem razredu i da se prijatno osjećamo. Da najavim samo da će radionica biti vrlo opuštena, da je ona namenjena deci, a i roditeljima, ali da ćemo imati i duge i lepe pauze, pa očekujemo da oko 3, gore dole manje više dođe i pizza, ako neko nema ništa protiv. Tu su sokići, imamo kafu za roditelje dole i u svakom slučaju spremili smo se da ovo popodne bude sasvim opušteno i da uživamo. I na kraju, ali u stvari na početku, da se zahvalim našoj dragi gospođi Katarini Simić, koja evo vodi naš hor već puno godina. Umeđu vremena se to promenilo, ona prva deca, koja je bila moja čerka koja ima 16-17 godina, sad su porasla, ove sad maltene i ne znam i ne znaju ni mene i ostaje, ali sada ćemo ih svi upoznati. Znači, teta Vera i mali hor prosvjete. Prvo jedan aplauz. Možete govoriti. Vadite kameru. Šuma blista, šuma peva, la ku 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 ku. Ptice svud pesme tu i tamo, šta li gleda radi za mnom. Ptice
pravi medine da damo. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Šuma blista, šuma peva, la ku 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 ku. Potom tu tamo lepo cveće, zeka skače preko sreće. Potom tu tamo lepo cveće, zeka skače preko sreće. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Još jedna pesmica, zum zum, znači svi zajedno idemo. Dečice, vi koji znate, pevajte solo i družite nam se. Znači i vi isto, znači počnemo 3 i Zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, zum, zum. Zakleo se bumbar u cveti u med, da će nalivati, da napravi red. Neće tu da vršlja od svaki rok, ni zeka, ni jaka, ni koza, ni boj. još jednom zakleo Se bumbar u cveti u med, da će nalivati, da napravi red. Neće tu da vršlja od zakljivo ko, ni zeka, ni jaka, ni koza, ni boj. nek znaju i stranci, žirafa, zebra i lus, svakoga ko pase, ugrišće za nos, za nos, za nos. Zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, zum, zum. Zakleo se bumbar u cveti u med, da će nalivati, da napravi red. Neće tu da vršlja od zar bilo ko, ni zeka, ni jada, ni koza, ni boj. Jer oni su zbilja nevaspitan svet, čuvajući travu, pojedu i cvet, i cvet, i cvet. Zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, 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 zume, zume, zum, zum, zum. Bravo. Može još jedan. Ali sva dečica to znaju i zato ćemo dobro. Kad si srećan, jer tako to svi vole. Starija dečica. I može i starija dečica, naravno. Idemo zajedno. Kad si srećan, lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan, lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan i kad želiš drugim delit sreću tu, kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan prstima ucvjetaj ti, kad si srećan prstima ucvjetaj ti. Kad si srećan i kad želiš drugim delit sreću tu, kad si srećan prstima ucvjetaj ti. Kad si srećan kolena potapše ti, kad si srećan kolena potapše ti. Kad si srećan i kad želiš drugim delit sreću tu, kad si srećan kolena potapše ti. Kad si srećan lupi nogama o pol, kad si srećan lupi nogama o pol. Kad si srećan i kad želiš drugim delit sreću tu, kad si srećan
Parija del Nord. Ne znam znaš što znači parija, da nađe bolje niža kasta. Parija del Nord, u smislu jasnica, i znam da je to glas. Onda mi je neko rekao, kaže, Boga mi pa generacija dok iskočiš na sve. To je kiška sa licima da možete Neki prema da je kušnja. Kad pada kiša. Super. I kaže pola. Pola. Mama, je ti ovo Dobro, drugari, sada možemo malo da odložimo bojice i da vidimo šta ste vi to lepo nacrtali. Ovo je sve naše. Evo, možemo da vidimo dole gore, da vam kažete šta se sve nalazi na vašem panoramu. Onda ovaj sto ovde. Dobro, a jel ima još neko? Bata. A to si ti? Mali brat, pa divno. Cela jedna lepa porodica i tamo je gore sunce. Iznad onih planina. Bravo. Što brat? Da gledaš, pa se kiša To je dobra ideja. ovo Aha. i dva. Jesu ono neki medvedi boli, šta je? Neki gorbi.
Kakvi su to životinje? Maca možda ili? A mačke, joj majko, kakvi nisu možda. A liče na mačke baš. Divno. A samo onaj kišobran i ono dvoje dece, koje su to dece? Tata i mama ispod kišobrana. Kišobrana i zube sa pastom i četkom. A, četkica i pasta. Ja vidim da mama i tata uopšte nisu pomogli. Imamo jedan kišobran. I imamo nekog dinosaurusa tamo u žutom. Je to lav? Ko je ovo? Lav! Jo, divno. A ovo je odlično, a pored lava ovo druga životinjica. I mačka i jedna kokoška. Bravo! Kišobrana, i zeka, a ona ptica tamo, ona pik, je to flamingo? Jeste flamingo. Pazi, imamo i flamingo. I Pink Panthera, bravo. Najrazličiniji. Je li ono tamo levo gepard isto ili je neki leopard? Ili je mačka koja ima boginju? Leopard. Jeste ličin leopard, odmah se vidi. A koja su ono deca tamo u sredini? Curice, joj, divno, pa imaju roze kišobran. A one mace? Imamo i ocelota i risa. Ocelota. Pa vi ste carice, bravo, bravo. Pada kiša, a i kišobran je kao druga, pa to je divno se to smislilo, a gore su oblaci, tako? A iznad oblaka je sunce. A onda imamo, jesu ovo jabuke ili šljive? Jabuke. Maca koja misli na ribicu, a to je cela priča, čovječe. I tu je akvarijum, sve ribice se zovu banda. Jel tako? Jeste, mnogo lepo, bravo. I četkica za suši. Pošto pesničko popodne za decu i odrasle, sada ćemo zajedničkim snagama da pokušamo da napišemo jednu pesmicu. Odnosno, svako od vas bi trebalo, svaka grupa, znači jedna grupa je jedan sto, i sad svaki sto bi trebalo da pokuša da napiše jednu strofu. I da ćemo na kraju da pročitamo sve strofe i da vidimo koja je najbolja. Evo ovdje je jedan primjer, ja sam na brzinu napisala. Kažem, školi najviše volim jednu devojčicu plavu, njen osmeh, njene oči i njenu šaševu glavu. Tako pišemo pesmicu. Tako ćemo drugi i četvrti stih da rimujemo. Naravno možete da rimujete i prvi i treći i drugi i četvrti ili samo drugi i četvrti, kako je vama zgodno i kako se vama više sviđa. Ali eto, samo da pokušamo da napišemo barem jednu strofu. Pauk radnik marljiv vredan, cijelo svoje pređi predan, gde god stigne brzo sveže, nit čudesne svoje mreže. Šije hekla plepe prede, raznorazne rasporede, pa posle u ćošku sedi, čeka mirno u zasedi. Kad završi sate radne, kad se smrkne i noć hvatne, debela grana, ili tako
To si pisala? To si pisala? Čistoća je pola zdravlja. Jedan mudrac stari rekao, što izreke važne spravlja. Tim i slavu silnu steko, čistoća je pola zdravlja. Uvek čisti opran biti, navika je jako bitna. Nakon igre ruke prati, procedura strogo hitna. Običnom ili onom drugom što radi na baterije, čepkicom istrljaj zube da poskidaš bakterije. Čisti peri, trlje, ribaj, glancaj, čačkaj, čepkaj, struži. Svima što za zube brinu, s osmehom se ti pridruži. Važnu stvar do znanja stavlja izreka. Tišina, da čujemo ko će glasno da Tiše! Ovo je zajednička pesmica. Jedan mali plavi zeka pošao na dugačak put, sjetio se da nije popio mleka, pa je bio mnogo ljut. Tu ga srete Lija Mila i zato je srećna bila, ali zeka baš je gladan i zato je gladan. Volim sve životinje, volim sve ljude, mnogi mi zavide, ali šta ću neki bude. Zove se Bela i slatka je Ne, prvo odavde počne. Jedva čekam da mi stigne maca i da ona bude glavna faca. I druga, ona zove se Bela i slatka je kao karamela. Ja se zovem Ana Vučković. Ovo su naše dve strofe. Danas nam je divan dan, iako nam nije rođendan. Svi se lepo družimo i ruku jedno drugom pružimo. Ovo nije Eurovizija, ovo je školovizija. A druga? Plavi tigar se ne vidi često, ali uvek voli da jede meso. Meso mu je glavna hrana, a odmor mu je debela grana. Životinje velike i male, mlade ili stare, brown, bele, sive, pa čak i one plave. Bravo! Punog smace i puce i cveće, sunce kad sija sve jače, a najviše volim proleće. Ja volim ćele i med, volim i sladoled, volim da jedem čokoladu, karamelu i marmeladu. I kad sunce sije i kad pade tama, sa mene se grije moja draga mama. Čujmo! Jer sada idem u srpsku školu. Lepo tamo imam mnogo drugara i imam ćirilicu u džepu. Bravo! Imamo dve. Čekaj. Ajde, ustani gore. I vikni glasno. Bela ugrizla mi nos i hodam bos. Jeste, ja baš sam napisala baš kao da sam u vrtniću. Pizza mi je danas ukusna bila, baš me okrepila. Crtao sam kišobrane i kapi kiše i dvoje sakrivene, za ruke se drže. I još jedan sam dodala na to, bijelo, sve je bijelo. Veliki je papir tu na stolu.
A ja da pišem, da bude šareno, da dobijem pjesničku titulu. Bravo!